Dačić, napad u Beogradu je teroristički akt, sumnja se da je reč o vehabijskom pokretu. Subota, 29. jun 2024. godine u 13:11. Ministar policije Ivica Dačić ocenio je da je napad na pripadnika žandarmerije teroristički akt. Jedna osoba je uhapšena. Dačić je rekao i da se sumnja da je reč o vehabijskom pokretu. Podignute mere bezbednosti. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je novinarima ispred urgentnog centra da je napad na pripadnika žandarmerije Miloša Jevremovića, 34, teroristički akt koji je uperen i protiv države Srbije i protiv pripadnika žandarmerije. Rekao je da je privedeno još nekoliko ljudi koji su bili u blizini policijskih objekata. Zajedno sa bezbednosnim službama gledamo da povežemo čitav taj slučaj. Ne bih sada dodavao neke detaljne informacije, ali kao što ste i vi sami objavili, neke sumnje su već prisutne. Indicije postoje da je reč o licima koja su već poznata bezbednosnim službama pre svega, a reč je o vehabijskom pokretu. Ali kažem još jednom, to nisu potvrđene informacije i ne želimo da narušavamo ono što tužilaštvo radi, rekao je Dačić. Istakao je da je uhapšena još jedna osoba koja se kretala u blizini komande žandarmerije. Slučaj je preuzelo specijalno tužilaštvo. Istakao je da su preventivno pojačane sve mere zaštite bezbednosti u gradu. Pojačane su mere bezbednosti ne samo ispred objekata koji su od značaja, kao što su ambasade, kao što su državne institucije itd., već smo pojačali mere obezbeđenja da građani vide policiju i u tržnim centrima, šetalištima, tako dalje da ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, rekao je Dačić. Ministar policije je rekao i da su se nadali da će napadač preživeti kako bi mogli da saznaju više informacija. Dodao je i da je napadač sa sobom imao i nož. Napadač se više puta obraćao pripadniku žandarmerije govoreći o samom napadu. Dačić je rekao da je napadač više puta prilazio pripadniku žandarmerije koji je bio u policijskoj kućici kako bi mu postavio pitanja. Prilazio je više puta policajcu, pitalo ga za žandarma, pitalo ga gde je muzej, na šta je žandarm odgovorio, ne znam koji muzej je ovde u blizini, nema nikakvog muzeja i tako dalje. Onda se ponovo vratilo, otvorilo vrata kućice i iz kese koju je nosio sa sobom izvadilo samostrel i pogodilo ga samostrelom u vrat, rekao je Dačić. Naveo je da je žandarm odmah reagovao, izvadio pištolj i ispalio nekoliko hitaca u napadača. Nakon pola sata konstatovana je smrt napadača.